Vodnik Dejan Mitić bio je podoficir 125. motorizovane brigade i poginuo na Košarama 16. aprila 1999. godine. 25 godina od njegove junačke pogibije obeleženo je na Trupalskom groblju, gde je i sahranjen. Ovog dana izlazimo na groblje, sećamo se njegovog velikog junaštva. Vodnik Dejan Mitić je, spašavajući svoje saborce na Košarama, tačnije na poziciji Maja Glava, smrtno ranjen, rešio da spase i da pomogne svojim saborcima time što je ostao na položaju, a njima je izdao komandu da napuste položaj, da se evakuišu na bezbednije pozicije, držeći im odstupnicu. U toj odbrani Dejan Mitić dao je svoj život. Kao i Sinđelić 150 godina pre toga, 200 godina pre toga, sam sebi je oduzeo život i sa sobom je poveo i nekoliko, kaže se tamo da je negde oko desetak terorista koji su pokušali živo da ga uhvate. Ovim činom spasio je nekoliko svojih vojnika koji su bili u njegovom okruženju. Nikako nisu mogli da se izvuku, jedan je morao da se žrtvuje, on je bio taj, njegove reči su bile da je on već gotov, a da ne moraju oni da ginu kad već je on tu u toj poziciji. Tako da jedno takvo junaštvo ne smemo da zaboravimo. Nišlija Dejan Mitić jedan je od 108 heroja koji su stradali u bici na Košarama, koja je trajala od 9. aprila do 10. juna 1999. a čiji je cilj bio sprečavanje kopnene invazije OVK i NATO snaga sa teritorije Albanije na područje Kosova.